Njeno izlaganje podiglo je prašinu. Jedno od pitanja publike u toku sinoćnjeg programu Zadruzi dobila je Dragana Mitar. Kada ste se Edo i ti ponovo smuvali, rekla si bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Da li si se za Eda odlučila samo zato što ga voliš ili isključivo zbog toga što sa njim znaš na čemu si? Ne, nisam, meni je smešno kada mi kaže da sam morala da biram. Ja u svom životu biram sama. Ja se možda sa Edom posle realitija raziđem, možda se on vrati ženi, možda se ja udam za njega. Ja sebi ništa ne određujem, mi smo napolju imali neku priču. Ja sam rekla da sam se malo pogubila, da mi neke stvari nisu trebale, ali vremenom će se to ispraviti, izjavila je Dragana. Ja mislim da će on da se vrati ženi, rekla je Marija Dragani, a Miljana je dodala, tebe čeka sledeći oženjeni. Tako je, šalu na stranu, stvarno ne znam, ne bih ja više. Ja bih ovu priču zatvorila. Vidim da su se te trojke sada aktualizovale. Tema je zatvorena davno i mislim da je to definitivno to, pričala je Dragana.